Prvo je potrebno skuvati sirup da bi on mogao da se ohladi dok se kolač ispeče. U šerpicu sipamo 600 ml vode, jednu punu čašu šećera, čaša je od 200 ml, 3 do 4 koluta limuna. Pripremite tepsiju dimenzije 20 x 30 ili neku približnu. Premažite sa malo ulje i pospite brašno. Može biti i okrugla ili ovako četvrtasta. Rernu uključite na 200 stepeni. Sirup treba da kuvamo 3 do 4 minute, najduže 5 minuta, znači od tačke ključanja. Tako da još malo i moj je gotov. Otprilike ispari pa možda 50 ml bi trebalo da tečnost te ispari, tako da onda ostane 550 ml tečnosti, što je sasvim dovoljno za ovaj kolač. Kada je sirup gotov, umutit ću 5 celih jaja, nema potrebe da odvajamo žumanca i belanca. Kada umutim ovako do pola, onda dodajem jednu čašu šećera. Čaša je isto 200 ml i postepeno mutim. Potom jednu čašu mleka, pola čaše ulja, to je neki 100 ml. Izmiješat ću i dodat ću tu 2 čaše mlevenih oraha, ali ovdje sam izmiješala krupno mlevene i sitno mlevene, jer više volim da mi se tako osjeti orah, da je onako malo krupan u kolaču. Izmerit ću istom tom čašom i griz, 1 čaša griza, 2 čaše običnog brašna, i samo 1 kašičica praška za pecivo. I to je ta gustina. Sada odmah ide u podmazan pleh. U ovaj kolač je jako lepo dodati suvo grožđe. Ja jako to volim, ali moji ne vole. Tako da nisam direktno unutra stavila. Zato pošto ja volim samo na jedan kraj staviti. Ovako odozgo. Bilo mu je potrebno oko 35 minuta i sada ću, ovo se prohladilo, ovaj sirup, nije još skroz hladan, ali nakon mlak je, ali to je dovoljno. Sada ću preko ovog vrelog kolača, tek sam ga znači izvadila iz redne, preliti sirup, polako, svugde. Fantastično miriše, mnogo volim ovaj kolač. Doduše sve što je s orasima mora biti lepo. I to je to, samo ćemo ovako kao malo da stavimo. I neka to sad dobro upije. E sada, samo jedna stvar, ovako kad pomerim, vidim da ima tog sirupa još, znači ono upija, ali je baš onako dosta brzo upilo. Tako da ako mislite da volite još onako mokriji kolač i da bi volili da on bude mokriji, onda slobodno možete opet da napravite jednu turu preliva i da kada se ovaj kolač sad prohladi, sa tim vrelim onda da sipate, znači da uvijek bude kontra, da li je vruć kolač a hladan sirup ili hladan kolač a vruć sirup, tako da možete slobodno, ako vam se ovo ovako ne bude dopalo. Meni je to okej, znači mi ne volimo da sad to bude previše mokro, moja deca bar tako ne vole, pa onda ja moram njima da to napravim kako njima paše. Ali on je, evo kada ga pritisnem, on je sočan, vidi se da tu ima malo tečnosti, ali slobodno, znači, kažem, napravite više tečnosti. Neka se sad ovo ohladi i onda ću fino da isečem
I ja ću posuti još ovako mlevenim oresima još dok je vruće i dok je mokro, da se to koliko toliko zalepi. On izgleda kada se iseče. Mnogo je mekan i vazdušast. Količina šećera u ovom kolaču je inače smanjena nego što piše u moje svesci, jer je zaista onako dosta preslatko, ali tako su se nekada kolači pravili. Ovo je onako potaman slatko, čak može se još malo smanjiti možda šećer, neće smetati, ali meni je ovo baš onako fino potaman. Ako smanjujete šećer, onda ga smanjite u testu, a neka priliv bude onako kako sam i rekla. I to je to, vidimo se u nekom od narednih video recepata. Do tada kuvajte i dalje sa mnom, isprobajte ovaj kolač i napišite mi utiske kada ga probate.